koliku podršku imaš napolju. Ljudi koji te podržavaju su uz tebe dan i noć i čuvaj ti leđa. Anđelo je tu uz tebe, pokušaj da nađeš razumevanja, jer mnogo vas je tu, nije lako dušo. Zar misliš da mi ne vidimo koliko se vas dvoje zaljubeni jedno u drugo i koliko se volite? O, pa hvala gledalcima. Pa sve ja to znam, pokušat ću da nađem razumevanja. Jako mi je drago kad dobijem oko pitanja. Znači mi, iskreno mi znači, pored svih ovih komentara ovdje, poniženja i uvreda, osporavaju dosta našu vezu i naravno da mi znači ovako nešto. I pokušat ću, znam da sam previše bezobrazna, razmašena, da sam nezahvalna prema njemu. E to, vjerojatno je zbog toga. Jeste. Pa da, ja im dajem za pravo, naravno. Ja uzem izlupetam, izljubomorešam tako na neke ovdje gluposti, verujem mu, ali sam nezahvalna, trebam više da cijenim to što se trudi toliko ko mene, branje moj čovjek. Čovjek se zbog tebe posađao sa svima, nije morao, mogu je lagano da uđe da bude s jednom s drugom, da mu prođe reality. A jeste, ali ja onda uzmem u toj situaciji kad se posađamo, kažem, pa dobro, to je normalno da muškarac brani ženu, jesam nezahvalna. Jeste, ove godine ti dobar komentator. Da. Iskreno je ušao u odnos. Jako sam nezahvalna prema njemu, preterujem, pokušat ću da nađem razumevanja i da promijenim te neke moje karakterne osobine koje su loše. Mislim, trudim se. Dobro, ne može sve preko noći. Pa ne može, ja sam promijenila dosta toga za 4 mjeseca naše veze, ali tu glavnu stvar, ljubomoru, nisam promijenila, ali trudim se da... U osmici bi mogli da budete baš topar. Anđelo, ajde čuvaj i tebe. Opet Saša Kovačević, mogli bi se... Dobro večer, Milane. Dobro večer. Moram da kažem stvarno da se trudi i mnoge stvari je naravno... U čim je oprostiš tako, te njene ludosti? Pa da, imam srbljenja. To sam ih htio, to je drugo nešto što sam želio da kažem. Prvo, da se ona trudi i ima još vremena, naravno. Ali da, i oprostim joj i pređem preko nekih stvari. Jako me neke stvari povrede, uvrede, iznerviraju, dovedu do ludila, opet se tu smirim, ali i dalje imam strpljenje i razumevanja, a jedini razlog zbog čega imam to je zato što mi je stvarno stalo do nje. Ne bih imao razumevanja i strpljenja, ni prvi put, ni drugi put, ni treći put, i zato što verujem u nju i zato što verujem da ona može da promeni sve te loše stvari i da one neke možda koje ne može u potpunosti da promeni, da može da ih suzbije i da ih smanji na minimum. Misliš da ono što ona ispoljava, te neke stvari koje to nisu prijatne ni tebi, eto vidiš ni gledalcima, da su one rezultati i njenih loših izbora do sada? Prethodnih, pa jeste. Jeste. Čekajte, ljudi! I ta nesigurnost njena, naravno, kreće i... Kada su partnerski, ona možda bude nesigurna u sebe za neke stvari što zavisi samo od nje. Ali kada je nesigurna u partnerskim odnosima i kada to vuče, znači vuče i takve stvari iz nekih prethodnih odnosa, ne samo ona, nego mnogi. Mnogi su imali neke pogrešne izbore ranije, pa su loše prolazili, pa onda vuku, da kažem, posljedice imaju iz svih tih loših odnosa, tako da i ta njena nesigurnost verovatno potiče još iz nekih prethodnih odnosa. Isto tako sam ja tu da što se mene tiče pružim svoj maksimum da ona nema, da je stekne potpuno poverenje u mene. Ali da, slažem se u potpunosti da vuče iz prethodnih odnosa te neke loše stvari. Milena? Ja sam prva koja je mislila da je on ušao ovako. Ne znam, ja zbog matre da je ušao u odnos sa Anitom. Ja, on je izvrstan komentator, on apsolutno. Ja sam u 98, on kada ustane da komentariš, ja posle toga i nemam potrebu. Tako da, apsolutno. I kad prokomentarišem, kad se mi posmeđamo, ti radiš ovo zarad realitije i ovo, prepoznem taj odnos s početka sa Teodorom, izvini što spominjem, Džehverović. Poštuje Anitu, ceni je. Njihov seksualni odnos nismo videli. Pošto i ceni je kao majku, a imali su ga, nebitno što mi je Anita rekla. Znači, to je pre svega Anđelo gospodin čovek koji poštoje, nije došao da je skrnavi kao jednu majku, kao istina, Milane, to vidiš kako ti je voda fala. Da. Istina je sve što pričam. Nije došao da je skrnavi, da je on malo važava, da ga tu jaše, da imaju, ne znam ja, poze i ostalo. To je dokaz da je iskren u ovom odnosu, da je iskreno ušao. Iako sam ja prvo mislila ušao je da se osveti matoroj, zaljubio se, sjećam se tek kad je ušao, reka sam Anita, ovo je Anđelo. Ona se samo nasmela, a pojma nisam imala. Ovdje je sedela. Ona, ne, se upušio, on je bilo. Da, tamo, tamo. Sedela je ono ovako. Ja želim s materom da se pomirim. To nikad neću da zaboravim. Posle to
toga šta se izdešavalo, Anđela volim i Zadruge 1, Anitu poštujem zbog Anđela, na neki način mi je draga, bez obzira što se izdešava u prethodnim sezonama, ali da Anđelo nju voli i da pokazuje to poštovanjem, razumevanjem, ja bih najsrećnija bila da se sa mnom nisu igrali realitija, nego da sam našla hipotetički momka poput Anđela, da me smiruje, da bude normalan, da bude uz mene, a ne da me izluđuje, da igra sa mnom realiti, tako da svaka čast, ja mogu u afektu da kažem i ovo i ono, ali da je ljubav evidentna sa Anđelove strane, Anita je nesigurna, zato što je ona generalno nesigurna u sebe, vremenom kad izađu, sve će doći na svoje, samo da ona promeni te iskitrene reakcije, goca kazino Beyoncé, onda daje zapravo ovim dušmanima, a ima ih mnogo, pa smo se mi posvadili, pa su se oni sladili, možda smo to uradili baš i nad njima, neka razmišljaju. Tako da, što se tiče njih, ja njih vidim i napolju zajedno, i Anita se i menja, i da je najgora bila, a nije bila najgora, svi imamo loše postupke i greške života i ovde šta smo radili, pa ne treba da budemo nisakim. Tako da će i Anđelova majka, teta Lila, da podrži to, ja mislim, kada vidi da se Anita promenila. Ako dolazi do tih iskitrenih reakcija, smatram da neće. Ali Anđelo sad već ima 31 godine kao i ja. Sad je najbitnije poštovanje. Ja se poštuju tuđa porodica. Sad da ćete nekom voleti. Što bi rekla Ana Nikolić, meni je sve pevače večeras kroz glavu prolaze, ne znam šta je. Ali Milane, da je ljubav sigurno jeste, jer šta sam ja rekla Darko, ja polaziću, Tanasijeviću. Šta znači ljubav? Da te neko ceni, poštuje i voli. Ljubav je dvosmerna ulica. Da, i sa jedne i sa druge strane. Anđelo sve svega i ceni i poštuje, a da je voli, evidentno je samim tim i da je ceni i poštuje. To je sve ljubav. Kada smo imali pitanje šta znači... Ljubav je kad je lepo, Miljana. Kad je lepo, da. Anita zbog svoje nesigurnosti želi da nekad ne bude lepo, pa se posle kaje. Meni je pričala danas, ja tako umislim, ja tako, i ja je razumem. Ko zna šta bi ja, Anđelo je lepo, ona nije svesna sebe, kao ni ja u mnogim trenucima, pa smo bile s kim smo bile. Nebitno. Tako da, apsolutno smatram, evo vidjet ćete, ja u afektu sam to, rekla sam to, jer sam mislila zbog Teodora Džekverović, jer ga nisam videla takvog. Međutim, kako vreme prolazi, sve me više i više podsjeća Anitin i Anđelov odnos na Teodorin i njegov, a sigurno sam da je Teodoru volao i da nije reality simulant i folirant kao pojedini ovde, da se za Teodoru borio i napolju, da je sa Teodorom hteo mnogo što šta, ali su ih... putevi Božiji, kako se to kaže. I karijera njena. I karijera, tako je. Tako da je Anđelo jedan od retkih koji nije ovde došao da simulira, folira, nego i napolju dokazao tu svoju ljubav, što mnogi nisu, pa neka se zapitaju ovi što ga napadaju. Bojana, Buđola, i ostali ti pušiš Ivanu Buđoli, tako da ja se ne bih u vaše oralna zadovoljstva mešala. Tako da polaze od sebe, zato što su foliranti... Ne treba, sad si ispušila Anđelu, svršio dečko dva puta. Zato što su foliranti, onda komentariš od drugih polaze od sebe. Okej, Anđelo, šta ste da dodaš? On je sve pokazao, samo da nije to. Ja sam ga pitala pre, mislim, su ovi ljudi imaginarni, šta rade ovi ljudi, gde smo mi Anđela? Objasnim, jer su ovo nestvarni likovi. 97% jesu, 3% su... Hvala Miljana, hteo sam da dodam ovo što si na početku rekao, znaš, mnogi ovde pokušavaju, mnogi pokušavaju da ospore uopšte i moj boravak ovde i govore da neki cilj, ovo ono ti si i sam rekao sada, a to jeste tako i to je to ono što sam ja niti objašnjavao i trebalo bi da shvati to. Ja sam stvarno mogao da uđem ovde, prvo, ja nisam ovde prvi put, drugo, ja nisam neko ko je bio nebitan u prethodnoj sezoni, ipak sam ostavio neki trag od Zadruge 1, pogotovo, tako je. Znači, ako postoji neko ovde ko ćuti 8 meseci pa i dalje tu, onda bih ja mogao samo sedim u ćošku pa bi ostao duže od njih. Tako da i ona bi trebala da shvati da... I mogo je da ostane do kraja da je imao... Tako da ona to treba da shvati pre svega i sve ide lako. I na taj način pokušavaju da ospore sve to, ali ajde, oni su nebitni, pokušavaju će neka rade, pričaju šta hoće. Isto ona bi to trebala da shvati kad ja i njoj isto kažem. Naravno da je normalno da je branim od svega i od svakoga kada je napada ili želim da se nađem tu, prosto tako osjećam, ali to je to ono što si ti rekao, mogo sam tu da se zvezam s nekim devekom, ono komentarišem. Hoću vezu, neću vezu. Hoću, neću. Je bilo šta, ne priznajem je. Budem, ali to već. To bi ona trebalo da bude sigurno. Da ceni malo. Tako je. Hvala. Pitanje za Maju Marinković. E, da čekam, pročitam ovo pitanje. Tu sam,